To jeste. Zdravo, lakše. Rada Petrović iz Zemlje. Onako neformalno, prvo da vas obavestimo. Imate prvo pozdrave, očekatulja, sam spomenik. Oni su ove godine imali veliku komemoraciju. Kontakte do malo pre sa ambasadom Izraela, oni se izvinjavaju. Zbog odsutnosti nisu mogli da dođu i dogovorili smo se da iduće godine, već januara, pustimo njima zbog bezbednosti. Idemo se drugu godinu za redom, pošto je grad Pirot prepoznao važnost obeležavanja godišnjice deportacije i stradanja pirotskih Jevreja. Ja se zahvaljujem najiskrenije gradonačelniku grada Pirota koji prepoznaje važnost obeležavanja važnih datuma iz prošlosti Pirota. Mi smo prošle godine jedan od rajskih gradova koji je obeležio dva značajne i velike jubileja, kraj pobjede u Prvom svetskom ratu i godišnjicu Zemlje, što svake godine dolaze i poštuju ovaj dan koji je, kažem još jednom, veoma emotivno. Sećanje na naše Jevreje i zaista se svima vama zahvaljujem da nam dajete podršku na tome i prošle godine smo imali zaista jedan emotivni skup zbog toga što smo imali bukvalne svedoke, potomke svedoke tog progona. Naša želja je da sa jevrijskom zajednicom ostvarimo što je moguće bližu saradnju i zbog toga što smo imali nekada jevrijsku ulicu u kojoj su živjeli naši sugrađani i zbog toga što želimo da ostvarimo saradnju i u drugim sferama života, i u kulturi, i u privredi, i dobrodošli su ljudi iz jevrijske zajednice i uopšte njihovi potomci u grad Pirot na bilo koji način. Da idemo ka budućnosti i zbog toga Pirot tako i vodi, obeležavamo spomen obeležje u Jevrijskoj ulici, obeležit ćemo i dan NATO bombardovanja ili da nešto uradimo što do sada nismo, a možda smo hteli ili treba.